sve sednice bi trebalo da traju kao ova sednica, bez obzira i ovde je bilo negde 15-16 tačaka dnevnog reda. Znači, kad se nešto radi kako treba, može se i postići. Imali smo prilika do sada gde sednice traju mnogo, mnogo duže i za, da kažem, mnogo neozbiljnija pitanja i tačka dnevnog reda u odnosu na sada gde je rebalans, gde je budžet i tako dalje. Znači, vrlo bitni tačak. O čemu smo mi raspravljali? Raspravljali smo o budžetu, odnosno sredstvima za treće dete i tu smo se praktično najviše zadržali. Jeste tačka vrlo važna, međutim, moram da kažem da sredstava nikada dovoljno i da je opštini Pirot od strane Republike Srbije, od vlade Republike Srbije za ovu godinu budžet smanjen za oko 200 miliona dinara. To niko ne kaže. Normalno je da onda sa svih strana mora da skidamo da bi taj neki budžet naš uravnotežili. Treba li da ne gradimo ništa? Ne treba, treba da gradimo, naprotiv. Treba da stvaramo uslov za život našim građanima. Da li treba da živimo u kasabama? Ne treba. Treba da, kad odemo negde, kažemo, ja, ovaj grad je lep, vidite što je ovde lepo urađeno, i pa to želimo i ovde, da imaju naši građani, da imaju sve ono što možda imaju u drugim građanima, u drugim gradovima, možda samo ne toliko granizno, nešto malo manje i tako, prilagođeno uslovima. Prema tome, te demagoške priče, što nije ovoliko, pa trebalo bi još više i tako dalje. Urađeno je onoliko, koliko se moglo. Ja podržavam tu, taj zahtev da, za tu decu, to sigurno podržavam, ja imam troje dece, koje su normalno sad to ne primaju i više nikad nismo ne primali, jer takvih odluka nije bilo. Opština je Pirot jedna od opština, možda od 15-inu u celoj Republici Srbiji, koja ima takvu jednu odluku i daje pomoć. Druge opštine i ne daju. Toga smo svedoci. Prema tome, treba biti objektivan, realan i realno sagledavati stvari i onda tako razgovarati, a ne, pa sad, daj 100 miliona, daj 200 miliona, šta je to? A niko ne kaže, daj, doneću, doprineću sredstva u budžet da bi se razvilo to i to, da bi se pomoglo to i to. Nego samo daj, odakle, niko ne pita. Da li možemo da konkretno kažemo, s obzirom da ima suficita od prošle godine, gde će najviše pare biti upotrebljene? Koje su to pozicije koje treba ovako naglasiti, gde će novac iz budžeta biti realizovan? Čuli smo od 172 miliona dinara koliko je o kome se raspravljalo, od toga negde oko 70-80 miliona ide za investicije, a ovo je sve ostalo raspoređeno na razne stavke koje su potrebne i bitne da bi opština mogla da funkcioniše, između ostalog i ovaj deo za decu i tako da. Evo, to je to. Da, pored te politike koja se nastavlja, socijalna politika, ipak se vodi računa o velikim infrastrukturnim radovima koji su pred nama, most, gazela, bazen i tako dalje. Pa vidite da mi svakodnevno imamo zahteve, evo sad smo čuli i na kraju sednice je zahteo ulica ova, ulica ona, da li se neko pitao odakle su ta sredstva? Da li imamo sredstava? Na koji način? Ili da li imamo mogućnosti uopšte? Da li je neko rekao od naših poslanika koji imamo dvojicu, sad da li su dvojice ili jedan u ovom trenutku, ne znam, da oni nešto urade, doprinesu. Tamo kažu štednje i svi kažu, aj, treba štediti. Kad smo mi ovde u pitanju opština, tu ne treba se štediti, tu treba da se šakom i kapom dava na sve strane. Mislim, ja se ne slažem sa takvim načinom vođenja politike i razmišljanja, ja se slažem da treba da budemo domaćini i kao domaćini treba da postupamo tamo gde je moguće i koliko je moguće da to maksimalno uradimo i odradimo.